predsednik Republike Srbije, gospodin Aleksandar Vučić! Dame i gospodo, dame i gospodo, dragi prijatelji, hvala vam mnogo na ovako srdačnom, usudio bih se da kažem, i veličanstvenom dočeku, a znam da ga nisam zaslužio, i hvala vam na tome što verujete u svoje Blace, što verujete u svoju Toplicu, što se borite za svoju Srbiju, što ste uvek u svoj narod i u svoju državu. Hvala. Došao sam posle više godina obilazeći celu našu zemlju, gotovo svaki njen grad, svako njeno selo, obilazeći sve od Subotice do Gračanice i Štrpca, od Vranja i Bujanovca do Sombora i od Pirota do Ljubovije i Bajine Bašte. I prvi put sam u Blacu posle više godina i došao sam nekoliko važnih stvari da vam kažem. Nekoliko važnih stvari za vas, za divni narod Toplice. Mnogo je Toplica osiromašila u poslednjih 50 godina. Ljudi danas teško žive. Plate u Toplici su, uz još jedan okrug u Srbiji, na najnižem nivou u našoj zemlji. I to su stvari, kao i sveukupni životni standard, koji će morati da se promene, i to u najkraćem mogućem roku. Došao sam nekoliko malih, nevelikih, jer ja ne volim velika, neispunjena, već volim mala, a ispunjena obećanja da vam iznesem. Videli ste da radimo put Blace-Beloljin 11,5 km, put ka Prokuplju širimo ga na 7,10 metara, ali ono što je važnije, bit će trotoar za našu decu u svim naseljenim mestima i osvetljenje da mogu slobodno da idu pored puta i da ne moraju da brinu i da ne morate ni vi roditelji da brinete za njihovu bezbednost i da oni ne moraju da brinu. Ono što ćemo još da radimo ovde u samom Blacu, sem puta Blace Stubal 1,2 km, radit ćemo i put, sad mi vi ne dajte da ja pogrešim, radit ćemo put do Pridvorice i Pridvorice akumulacije i radit ćemo sad, da li je Međe Hane ili kako vi to već kažete, sad sam čuo, šta da radim, ne mogu ja sve da zapamtim i ne mogu baš svako ime da zapamtim, ali ćemo da radimo i taj put do Pretrešnje u dužini od 3,5 km i sve ukupno ćemo uložiti 622 miliona dinara. Rekao sam našim ljudima, ne mogu da gledam to mučenje sa bazenima više, pa uloži se 20 pa 30 miliona, a fali još 50, uzmite odmah svih 58 miliona, završite sve, hoću da opština jednom zauvek to završi i da naša deca i da naši mladi ljudi to mogu da koriste onako kako to koriste svi drugim normalnim gradovima širom sveta. Hoću da tako bude i Blace i takvi da budu sva naša mesta u Toplici. Takođe, sve što imamo od školskih, predškolskih ustanova, doma zdravlja, hitne službe pri domu zdravlja, sve, apsolutno sve mora da bude obnovljeno i to u roku od godinu dana iz sredstava naše kancelarije za javna ulaganja. Imamo novca danas i hoćemo pre svega da uložimo u siromašnije krajeve naše zemlje. Posebno hoćemo da uložimo tamo gde smo najmanje ulagali u poslednjih 30 godina, a to jesu Topličke opštine i to jeste Blace. I ono što je najvažnije, dragi prijatelji, mi smo spremni, pošto čujemo da postoji interes ovde veliki za fabrikom za preradu voća i povrća i da je to verovatno ključna stvar, spremni smo na različite načine da platimo do 90% investicije,
da država gotovo u potpunosti plati kako bi domaćini, voćari, povrtari imali gde da predaju svoju robu, kako bismo mogli da proizvedemo nešto više i nešto skuplje i sa tim da izađemo na tržište cele Srbije i celog sveta odavde iz Blaca. I zato sam dao nalog danas Ministarstvu ekonomije, Ministarstvu privrede u našoj zemlji da istraže načine i sa pogonom Vino Župe ovde, pošto su u stečaju, da se vidi ko su poverioci, da se vidi kako i na koji način možemo da otkupimo i kako i na koji način možemo da damo na upravljanje i ko želi tim poslom da se bavi, da pomognemo kao država najsnažnijim subvencijama do sada. Jer slušajte, ako negde imamo dobrog voća i povrća i ne samo šljivu, najbolju u ovom delu sveta, imamo ovde u Blacu, imamo ovde u Toplici. I zato hoću da na svaki način pomognemo, hoćemo da ostavimo seljaka ovde da nam čuva ognjište Srbije u Blacu, da nam čuva naše pragove, da nam čuva sve ono što smo počeli da gubimo u prethodnih 30 i 40 godina. I zato nam je važno da vi razumete da je država spremna da uloži, da je država spremna da pomogne, ali morate i vi da nam pomognete, morate da radite zajedno sa nama. I morate da verujete u to što radimo. Ne samo da čekamo kada će da dođe. Daćemo novac, imamo novca. Ali nam je potrebna vaša pomoć, potrebno nam je da se vi organizujete, da imate vi vašu inicijativu, da dođete i kažete da ovo su najbolji ljudi koji to mogu da vode, ovo su najbolji ljudi koji to mogu da urade i koji to mogu da urede. Tim ljudima verujemo, dajte njima te pare da naprave fabriku, da zaposle 150 ljudi, da radi 150 ljudi, 160 ljudi iz Blaca u toj fabrici, ali i da ti domaćini i seljaci imaju uvek siguran plasman svoje robe. Ja mislim da je to važna i da je to velika stvar za Blace. A onda ćemo da gledamo, pošto nam je plan da uradimo još jednu stvar. Kada budemo uradili prva 33 km Niš-Pločnik, ovom iza Beloljina, autoputa, tada će biti mnogo lakše da dovedemo drugi i strane investitore. Ljudi, milion puta smo molili za Blac i Kuršumliju. I niko nije hteo. I na kraju u Kuršumliji ćemo sada da otvorimo državnu fabriku za mašinsku obradu metala, za naše Nore, Lazare, Miloše i tako dalje. Ali pokušat ćemo čim se taj deo autoputa krene da se gradi, Blace će postati neuporedivo privlačnije. Uz ovaj novi put koji pravimo, uz dobru vezu sa Beloljinom i Pločnikom, tada ćemo otvoriti mogućnost da neki od stranih investitora dođu u Blace. I zato vas molim da budete istrpljivi, ali da budete neko ko će stalno da traži. Ja uhvatim, pitam predsednika opštine, on pristojan čovjek, kažem, pa šta da gradimo, šta da radimo, on mi ponavlja sve ono za što smo mi dozvolu već dali, sve projekte koje smo već dali. Traži više, nego ljudi naučili da od države nikad nema. Tražite od države slobodno više, ali nemojte da očekujete sve od države. I to je moja molba za vas. Molba da nam pomognete po tom pitanju, mi ćemo pomoći više nego ikada. I imam još jednu ideju, dragi prijatelji. Imam još jednu ideju, hoću sa Anom da sednem narednih dana po tom pitanju, to je moja nekadašnja ideja, ali je krajnje vreme da je provedemo u delo. Da za četiri naša najsiromašnija okruga, a u to spada i Toplica, u ta četiri, da damo poseban dodatak, kao što imamo kosovski dodatak za ljude koji žive na Kosovu i Metohiji, koji su naši učitelji, nastavnici, profesori, za one koji su naši lekari, medicinsko osoblje na Kosovu. I taj dodatak je mnogo veći nego što je prosečna plata u Srbiji, nego što bismo mogli da izdržimo. Ali da pogledamo ako možemo da za takve krajeve, da bi nam ljudi ostajali na svojim ognjištima, da ne bi svi išli u Niš i u Beograd, da probamo da kažemo da je dodatak za Toplički okrug 10%, da je dodatak za Jablanički okrug i za Pčinski okrug 10%. Pa neka lekar ovde ima 10% veću platu nego što ima lekar u Beogradu. Pa ako se žale lekar u Beogradu, pa neka dođe da živi u Blace ako misli da je mnogo lepše. Ali da time podstaknemo ljude u Blacu da ostanu. Jer na to kada vam oni kažu ali troškovi života u Beogradu su veći, pa jesu, ali plata u Blacu prosečna je 37-38 hiljada, a u Beogradu je 74 hiljade. Pa lepo što smo to
i naravno ne može nikada da bude isto i laže vas onaj ko kaže će bude isto, ali moramo da probamo da smanjimo tu razliku, a to znači da primanja u Blacu moraju da rastu i da vi morate da živite bolje. I zato želim da se zajedno sa vama posvetim tom pitanju i da dođemo do pravih i najboljih rezultata. A vama, dragi prijatelji, hoću da se zahvalim na tome, a nisam slučajno to na početku svog govora rekao, što ste uvek bili u svoju zemlju, kada god je bilo teško, kada god je bila napadnuta i kada teško živite, vi uvek imate najviše razumevanja i najviše ljubavi za svoju Srbiju. Imamo one koji žive i duplo bolje i duplo lakše, a koji su manje pažnje svoje zemlje i svoje Srbije posvećivali nego vi. I zato hoću da vam se zahvalim, jer kad god je bilo teško, Toplica je bila u Srbiju i Toplica je najvišu cenu plaćala. Vreme je da Toplici to vratimo, da vratimo za svoju naštvo iz svih prethodnih ratova i svega što je Toplica dala u životima, da danas Toplici vratimo u boljem životu. I samo jedna stvar. Nisam došao da pričam o velikim političkim temama, ali hoću da vam kažem samo nekoliko reči. Moj je posao da trpim sve pritiske i oko Kosova i Metohije, i oko Republike Srpske, i oko mnogih drugih važnih pitanja. I ne treba time da se opterećujete vi, divni i obični građani, ni Blaca, ni čitave naše Toplice. Ali da imate u vidu jednu stvar. Šta god da čujete, kad god da vidite na televiziji, na društvenim mrežama, bilo gde, bilo šta, samo znajte jednu stvar. Kada vam kažu kako nam neko donosi ponižavajuće rešenje ili da će neko da nam predloži neko rešenje kojim bi ponizili ili ni podaštavali interese Srbije, samo budite uvereni da mi karijera nije važna, ali nikada nikome. Uvek ću se truditi da čuvam mir zbog naše dece, jer oni koji su prošli kroz rat znaju kako je teško i samo čekate dan da dođe mir. A nama ratovi nisu potrebni, potreba nam je mir. Ali da znate, nikada nikome neću dozvoliti da ponizi Srbiju. Nikada nikakvim rešenjem. I lakše mi je da ja platim cenu Srbija, cenu poniženja i ni podaštavanja sebe nikada plaćati neće. Hvala vam. I još samo jedna stvar, dragi prijatelji. Ponosan sam na to što ste uspeli da nam obezbedite mogućnost da uz vašu podršku budemo sami, da mi budemo ti koji odlučujemo o sopstvenim političkim potezima, da budemo nezavisni i samostalni u odlučivanju. A da se trudimo da prijatelja imamo što više, da dobrih kontakata imamo što više, ali da niko drugi se ne meša u ono što je naša politika. I kad nam neki kažu nemojte sa Rusima, mi ćemo da im odgovorimo, hoćemo, naš je interes da imamo dobre odnose sa Rusima. Kad nam kažu nemojte sa Kinezima, mi ćemo da kažemo hoćemo, naš je interes da imamo dobre odnose sa Kinezima. Kogod nam drugi kaže nemojte sa ovim ili sa onim iz Evrope, hoćemo, naš je interes da to radimo. Naš je interes da širimo mrežu prijatelja, a da nikada nikome ne dozvolimo da ponižava Srbiju i da unižava naš narod. Ja sam vam na tome, dragi prijatelji, beskrajno zahvalan i onoliko koliko mogu, i radnim danima, i subotom, i nedeljom, daću sve od sebe da vi uvek budete ponosni na svoju Srbiju, ali i da možete bolje da živite u svom Blacu i da vidite budućnost i za sebe i za svoju decu. I posebno hvala na kraju za naše penzionere, za ljude koji su izdržali teške reforme i njima predstoje bolja vremena iz godine u godinu. Moći će da računaju samo na sve više i više penzije. I to ne bismo mogli da uradimo da nije bilo vere penzionera koji su znali da samo teškim merama možemo da dođemo do spasavanja srpske privrede. Danas srpska privreda više nije u krizi. Ona nije bogata, nedovoljno je snažna, ali ona raste i rašće još većom brzinom u budućnosti. I za to veliko hvala penzionerima i pored povećanja penzija, ja očekujem da za 15 dana svaki penzioner u Srbiji dobije 5.000 dinara jednokratnu podršku i gledat ćemo da to dolazi sve češće.
Hvala vam, braći i sestre. Hvala vam, dragi prijatelji, na predivnom dočeku. Sve najbolje želim vama i vašim porodicama, a ja dolazim pre kraja nove godine da zajednički obiđemo ovaj novi put prema Prokuplju, pa da vidimo da li radi rasveta i kakvi su trotoari. Sve najbolje vam želim. Živela Blace, živela Toplica, živela Srbija!